Prvomajski uranak povodom međunarodnog praznika rada u Kanjiži je protekao na strandu kraj reke Tise, gde je bilo druženja i veselja uz pripremanje kulinarskih specijaliteta u kotlićima i na roštilju. Druženja posetilaca svih uzrasta su bila u društvu prijatelja i rodbine ili porodično. Domaći paprikaš se kuva i to na mađarski način. Ima unutri paradajza, luka, šargarepe i sve ostalo što bi još trebalo. Taj nije recept, tako da ostale detalje nećemo podeliti. Koje meso je u pitanju? Bebi meso, mlado bebi meso, tako da rano bi trebalo da bude gotov paprikaš, jer smo već gladni. Evo, društvo se okupi, druženje, šta znači za tebe, evo, 1. maj? 1. maj za mene znači da se okupimo sa prijateljima, da skuvamo nešto domaće ili da okrenemo neki roštilj, sve zavisi kad kako je vreme ili kako društvo glasa. Posle malo da prošetamo tu na Keju ili putem Tise i to je to. Mnogobrojna porodica Lerinci iz Kanjiže, koja je rasprostranjena u Horgošu, Novom Kneževcu i šire po tradiciji, okuplja se za 1. maj kraj Tise, a i ovog puta bio je to susret više od 40 članova porodice. Na starom mesto, 12 godina na istom mestu, tu pored ograde, tu smo Lerincovi kao i uvek. I evo šta je od ranog jutra pa do kasno po danu. Bogat meni, šta je na meniju? Meni pre podne jaje na oko u paprici, slanina, kobasica, to je za doručak. Mladog luka, ima, hvala Bogu, posle ide piletina, zec, ćuretina, sve što se okupi, pokupimo, to sve stavimo na tanjiraču. Znači, do pola četiri sata posle podne tu se kuva, a u podne, znači, supa mora biti sa kredlama, 230 komada za porodicu, znači redovna supa, tu ćemo pojesti. Dobro raspoloženje bilo je i na Tandari Salašu kod Martonoša, gde je na jezeru održano takmičenje u pecanju na plovaka, bilo je i drugih zanimacija. Gostiju je bilo iz Kanjiže i okoline. Dolazimo ovamo sa bratom, tu volimo piknik, odavno kao se kaže, dajemo dan da za mali odmor, za isključenje, za malo, za rekreaciju i za prirodu i sve živo. Ono što je. Ko je u društvu? Pa brat mi inače zajedno kuvamo dosta već godinama unazad, pa tako je društvo, ono staro društvo, i tako. I šta se kuva? Pa kuva se, pa kažem, čak pre par dana smo zaklali bika, i onda i biće i čevapa, ali biće i kuvanje. Se Pićuka zaduže za kuvanje. Kao i prošli put kad smo se stajili pre koliko nedelju dana, pre dvije nedelje, da kuvali smo ovčiji paprikaš, pa sad će biti nešto isto dugo. Sad smo stigli, vidjet ćemo. Ali radi se na tome veliko. Evo, šta za vas znači 1. maj? Pa uvek da stanemo na jedan reč, da dajemo radnicima i što ja znam, ne dam ja, nego da se malo odmorim, da se iskućimo, pa da sledeći isto kao u školi, da bez odmora ne možeš da predaješ šta, ja znam šta, mora da se napravi pauza, mora da se odmori, malo da se izduva, malo da se druži, onda tako. Za one koji nisu bili voljni da sami pripremaju gurmanluke u prirodi, pobrinuli su se raznom vrstom ponudom ugostitelji.